na gostovanju. Ne znam da li ste znali da je brzo klizanje kao sport nastalo iz potrebe ljudi da se što pre prevezu preko zamrznutih jezera i reka sa jednog mesta, dakle na drugo. Samim tim taj sport vezujemo za skandinavske zemlje gde su i održana prvo takmičenje, ali je taj sport sve popularniji ovde kod nas. Hala Pionir, održavaju se tamo treninzi i tamo je i Mirela. Dobro jutro, Mirela. Dobro jutro, mi se nalazimo u Hali Pionir gde se održavaju treninzi brzog klizanja, odnosno popularno nazivaju i ovaj sport Formula 1 na ledu. Klizači su ovde već od 8 ujutru, uskoro se i završava njihov trening, već su sada umorni, inače ih ima oko 20-oro. Međutim, ovog jutra na treningu samo njih četvoro, zašto, pitamo Miodraga Popovića, trenera. Dobro jutro, treneru. Dobro jutro, hvala. Evo, recite nam zašto ima samo četvoro klizača? Iz dva razloga. Proteklog vikenda smo učestvovali na takmičenju, pa su dobili malo i odmor, jer su poprilično dobre rezultate postigli, a i naravno neki idu prepodne u školu, neki posle podne, danas nam je prepodneni termin, pa eto oni danas, neki su u školi, kažem, neki odmaraju i tako. A da li to znači da, da kažem, treniraju pre svega mlađi, odnosno srednjoškolci, osnovci? U principu da, mada je sport otvoren naravno za sve, dosta lep, dosta, pošto je takva sredina hladna, ona je i jako bitna i za kardiorespiratorni sistem, tako da svi naravni rekreativci mogu da dođu ovde na led pa da klize s nama. Rekli ste da su ostvarili određene dobre rezultate, evo pohvalite nam se, slušamo. Hvala. Imamo juniora Jovana Đorđevića koji je oborio normu i za EOF, predstojeći, zimski. Takođe, pored njega imamo još dve devojke koje će učestvovati sa njim na svetskom prvenstvu za juniore. Takođe, imamo dva seniora koji učestvuju na evropskom i na svetskom seniorskom prvenstvu. Tako da, eto, na ovim trenizima oni, naravno, dalje svoju formu upravo za ta takmičenja tempiraju. Ajde, sada sve one koji sada gledaju zanimaju pre svega koliko takmičari sada u ovom trenutku klizaju, koliko brzo? Pa trenutno klizamo malo sporije, naše ograde obično stavljamo sunđire za slučaj padova, pošto ih trenutno nemamo, oni rade više tehnički, mada brzine koje oni sad trenutno ostvaruju su negde oko 20 na sat, dok kada radimo najbrže vožnje idu čak i do 40-45 km na čas po krugu. Objasnite nam malo više o ovom sportu, šta je potrebno, evo klizaljke određene držite u... Tako je, možete da vidite primjer klizaljke ovako kojima mi klizamo, one se razlikuju u odnosu na rekreativne i hokejaške klizaljke koje uglavnom ljudi svi vide, naravno po dužini noža i samom nožu i naravno kao što vidite cipela je dosta plitka, ali i tvrda. To je neka oprema koja je za baš brzo, takmičarsku disciplinu brzo klizanja potrebna, a svi oni zainteresovani koji bi počeli mogu da počnu rekreativnim klizaljkama i da naravno tako jednostavno stupe na led i doteraju svoju formu do ovih klizaljki. I evo, samo za kraj nam objasnite kako mi da dostignemo tu veliku brzinu. Dakle, videla sam malo pre da se oni nešto pod nekim uglom kližu, je li tako? Tako je, prvo dođete naravno rekreativno, naučite osnovne tehnike, osnovne korake, malo se družite sa nama i jednostavno oni svi koji pokažu sklonost prema tome napreduju u tehnici, voze, dobiju formu i dođu do tih tehnika upravo nagiba u oštroj krivini, kao što možete vidjeti za nas, ovi čunjevi predstavljaju krivinu u kojoj mi klizamo i takmičimo se naravno. Gospodine Popoviću, hvala vam puno na izvanom vremenu i hvala vam što ste nam dozvolili da zavirimo na jedan vaš trening, a ono što ja mogu da najavim jeste da će 10. i 11. decembra u Hali Pionir biti održano državno otvoreno međunarodno prvenstvo. Toliko za ovo uključenje. Studio. Hvala, Mirela. Idemo sada iz Pionira.